Pozdravljam sve prisutne, pre svega naše dame iz ministarstva. Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Za ovu sednicu predlažem sledeći dnevni red. Tačka 1. Razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o železnici u pojedinostima koje je podela vlada. Tačka 2. Razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o bezbednosti i interoperabilnosti železnice u pojedinostima koje je takođe podela vlada. Da li ima predloga za promenu dnevnog reda? Nema. Da li se članovi odbora slažu sa predloženim dnevnim redom? Ja sam za. Konstatujem da smo usvojili predloženi dnevni red. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu, potrebno je usvojiti zapisnik sa 41. sednice odbora. Da li ima primedbi na predloženi tekst zapisnika? Ukoliko nema, stavljam na glasanje odmah. Izvolite, ja sam za. Konstatujem da smo usvojili zapisnik sa 41. sednice odbora. Imajući u vidu veliki broj podnetih amandmana na predložene zakone, a radi efikasnije rada odbora, predlažem da obavimo objedinjenu raspravu u pojedinostima o svakom predlogu zakona, a zatim da se o podnetim amandmanima izjašnjavamo grupno, i to prvo o amandmanima koje je predlagač prihvatio, a potom o amandmanima koje predlagač nije prihvatio. Molim da se izjasnite o ovom predlogu. Ja se slažem. Hvala. Konstatujem da ste prihvatili predlog moj. Prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Tačka prva dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o železnici u pojedinostima koje je podnela vlada. Na ovaj predlog zakona amandmane su podneli narodni poslanici Borislav Stefanović, Dejan Nikolić, Gordana Čomić, magistar Aleksandra Jerkov, Jovan Jovanović, Aida Čorović, Jovan Marković, Ivan Jovanović, Dragan Šutanovac, Balaša Božović, Goran Ćirić, Vesna Martinović, Nataša Vučković, profesor dr. Janko Veselinović, Zoran Živković, Vladimir Pavićević, dr. Sulejman Ugljanin, Riza Halimi, Sabina Dazdarević, Enis Imamović, Šaip Kamberi, Marko Đurišić, Aleksandar Senić, profesor dr. Ninoslav Stojadinović, Biljana Hasanović Korać, Goran Bogdanović, Branka Karavidić, Slobodan Homen, dr. Blagoje Bradić, Ivan Karić, Zlata Đerić, Milorad Mijatović, Branko Đurović, Milena Bićanin, Ivan Bauer, Vladimir Jamarinković, Vesna Besarović, Muamer Bačevac, Meho Omerović, Branka Bošak i Ljiljana Nestorović. Od ukupno 61 podneti amandman, vlada je prihvatila 9 amandmana, i to na član 3, na članove 3, 18, 19, 23 i 37 koji su zajedno podneli narodni poslanici Jovan Marković, Ivan Jovanović, Dragan Šutanovac, Balaša Božić, Goran Ćirić, Vesna Martinović i Nataša Vučković. I na članove 6, 25 i 29 koji su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Na član 19 koji je podnela narodni poslanik Zlata Đerić. Otvaram raspravu o podnetim amandmanima. Napominjem, ukazujem na amandman podnet na član 37 predloga zakona, koji su sa ispravkom zajedno podneli narodni poslanici Milorad Mijatović, Branko Đurović, Milena Bićanin, Ivan Bauer, Vladimir Marinković, Vesna Besarović, Muamer Bačevac, Meho Omerović, Branka Bošak i Ljiljana Nestorović. Dobio sam mišljenje od službe Narodne skupštine da je amandman u istovetnom tekstu kao i prihvaćen amandman na član 37, koji su zajedno podneli narodni poslanici Jovan Marković, Ivan Jovanović, Dragan Šutanovac, Balaša Božović, Goran Ćirić, Vesna Martinović i Nataša Vučković, predlažem da se prilikom odlučivanja o ovom amandmanu posebno izjasnimo. Mišljenja sam da bi odbor, bez obzira na mišljenje vlade, trebalo da ga prihvati. Da li se još neko javlja za reč? Ne. Molim vas da se izjasnimo prvo o amandmanima koje je predlagač prihvatio. Ja sam za. Hvala. Šta je bilo? Pa šta je bilo? Pa ja sam najstariji ovde. Pa vi mesto da pratite mene, ja moram da pratim vas sada. Vučite me u istoriju. Nemoj ti vučati da ćutite, koji klinci se bude da pravimo probleme, malo da vas pitavamo. Gde smo stali sad? Sad ste me zbunili, ne znam gde sam. Ne, opa, ovdje sam. Ovdje, znači se prihvatio. Šali se. Konstatujem da je odbor prihvatio ove amandmane. Malo šale, nije odmet. Molim vas da se uskladuje sa mojom napomenom. Posebno izjasnimo o amandmanu na član 37, koji su sa ispravkom zajedno podneli narodni poslanici Milorad Mijatović, Branko Đurović, Milana Bićanin, Ivan Bauer, Vladimir Marinković, Vesna Besarović, Muamer Bačevac, Meho Omerović, Branka Bošnjak i Ljiljana Nestorović, a koji predlagač nije prihvatio. Mi treba da ga prihvatimo. Ko je za?
Ja sam za. Konstatujem da je odbor prihvatio, opet da čeka vas. Svi da glasuju, pa kako, ima neko da... Prvo je drugo glasanje, šta je moj obre, spavaš? Treba da, šta te, kao čitaš, sad ćeš da čitaš. Konstatujem da je odbor prihvatio ovaj amandman. Sada vas molim da se izjasnimo o ostalim amandmanima koje predlagač nije prihvatio. Dobro, ništa, niko nije ni glasao, dobro je? Čekajte sada. Konstatujem da odbor nije prihvatio navedene amandmane. Predlažem da izvestilac na plenarnoj sednici Skupštine Republičke bude dr. Vladimir Orlić, koji je prošli put vrlo uspešno to obavio i ja ga pohvalim, pohvaljam ovom prilikom i molim da se poveća platni razred, ako ima neki. Ajmo na naš, od naših djela. Da uđe u najbolji, kao najbolji poslanik. Izvoli. Zapisite od naših djela. 0:0, to je dobro. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o bezbednosti i interoperabilnosti železnice u pojedinostima, koji takođe je podela vlada. Na ovaj predlog zakona amandmane su podali, Miro, ti si ovde da referišeš, ne da pitaš. Miro, vi u vladi zaboravljate često šta vam je zadatak. Sad se vraćam ponovo nazad i gubim vreme sa vama. Na ovaj predlog, to sam te varam, ja vas pitao tako 5 godina koliko si radila sa mnom. Nema tu da se pita mnogo, vidiš da i mi ne pitamo. Na ovaj predlog zakona amandmane su podali narodni poslanici Stefana Miladinović, Marko Đuričić, Aleksandar Senić, profesor dr. Ninoslav Stojadinović, Biljana Kasanović Korać, Goran Bogdanović, Branka Karavidi, Slobodan Homen, dr. Blagoje Bradić i Ivan Karić. Od ukupno 4 podeta amandmana, vlada je prihvatila 2. I to na članove 2 i 10 koji su podali narodni poslanici, koji je podela narodni poslanik Stefana Miladinović. Otvoram raspravu podetim amandmanima. Da li neko se javlja za reč? Ne. Hvala. Moram da se izjasnimo prvo o amandmanima koje je predlagač prihvatio. Ko je za? Ja sam za. Stalno me Kočić bilo, pobogu, brate. Konstatujem da je... Ne, ja stalno usavršavam tehniku rukovodnje, ne možda me prati, vidiš. Konstatujem da je odbor prihvatio ove amandmane, molim vas. E, sad vas molim da se izjasnimo amandmanima koje je predlagač nije prihvatio. Mi smo protiv, dobro. Konstatujem da odbor nije prihvatio ove amandmane. Takođe, predlažem da izvestila se na plenarnoj sednici Skupštine Republike Srbije bude dr. Vladimir Orlić. I opet ga hvalim. Zaključujem 44. sednicu odbora